Nastupom brazilskog metal benda Sepultura iz 80-ih, a zatim energijom grupe Blind Channel, počelo je poslednje festivalsko veče. Dobar metal i pozdravi za Srbiju Sabine bili su najbolja najava za ono što je usledilo. Klavir čini, dami moj mali stan. Nastup Ane Đurić Konstrakte. A ko je mislio da takav redosled nije dobar, sinoć se razuverio jer je ljubav prema muzici na Exitu beskrajna. Htio bih reći da mi je jako drago što je metal na glavnom stežu. Dakle, se vratio, jel mislim da zasluže biti na velikom stežu. Poslednji put sam bila kada je bio Prodigy. Tako da se Sepulturu ne slušam privatno, ali ono, moj dečko, pa da sam došla malo da s njim. A ćemo ići posle na DJ-eve neke, tako da više volimo DJ-eve. Sepultura! Prvi put u istoriji Exita nosilac programa glavne festivalske bine bila je domaća zvezda. To je i nama olakšalo posao, jer na pitanje zašto voliš Konstraktu, svi imaju odgovor. Drago mi je što je neko prvi put dobio priliku koja je drugačija da se pokaže kod nas, što znamo kakav je slučaj. Tako da sa iščekivanjem želim da je vidim. Sve najbolje, jedva čekamo, tapšemo. Biti zdrava! Ništa ne može da se uporedi sa svirkom uživo. A ja volim kako Sepulturu, tako Blind Channel i Konstraktu, tako da za mene ima svašta ovde večeras. Zbog Konstrakte, koja ni sama nije znala da je nosilac programa glavne bine, došle su kolege iz sveta pozorišta i filma da takav iskorak i ideju podrže. Na kraju mislim da je to žena koja je promenila sve ove godine i koja je pokazala da i mladi i deca i svi zajedno zapravo vole kvalitet i vole kulturu i da im toga fali. 22. Exit završen je ne manje zvučnim imenima na dance areni poput Eloka i oborenim rekordom u posećenosti. Senku na festival ove godine bacale su svakodnevne vesti o zapljeni narkotika, ali je dobrih vesti bilo više. Ponovna prisnost među ljudima, emotivni nastupi poput Kejvovog, ljubav i radost kada se oči u oči sretnete sa najmlađima na tvrđavi, kao što smo mi sinoć sa jednogodišnjim Nemanjom, jer oni nastavljaju priču.